Ribice i ribar. La Fontaine. Sjedio stari ribar kraj potoka i pecao. Cijelo jutro pecao i nikako da nešto peca. Drži ovamo, drži onamo, 100 puta je bacao udicu, ali ni jedna riba da zagrize mamac. U neko doba ipak se zakači jedna omanja riba. Nemaš šta vidjeti, istina, ali ribaru je svaki ulov mio, pogotovo kad mu je torba prazna. Eh, najzad, uzviknu ribar. Još 2-3 ovakve i eto mi ručka. Ih, moj ribaru, reče mu ribica. Šta ću ti ja ovo licka? Budi pametan. Vrati me u vodu da porastem, pa ćeš onda imati šta da pojedeš. Ili ćeš mi prodati za dobre novce. Hajde, pusti me, a ja ću ti se sigurno javiti kad porastem. Lijepo zboriš, ribice, uzvrati ribar. Ali meni si milija sad u torbi. Kolika si, da si, moja si. Za sjutra ću vidjeti. Dvije ribice u potoku, ali bogome opreznije od one prve, jer su udicu mimo išle, porazgovaraše o događaju. Ne možeš ribaru zamiriti, u pravu je, reče jedna, a druga se s njom saglasi i dodade. Sada iz ovog nauk izvuci i nad ovom mudrošću stani. Bolje je sitan vrabac u ruci nego krupan golub na grani.